Jedan je Đoković Novak, Đoković Novak, jedan je Đoković Novak. Đoković Novak, jedan je Đoković Novak. Džigericu si nam pojeo odmah ti kažem, ali nema veze. Je li bilo potrebno da eksplodiraš kao što se eksplodirao ono sa publikom? Svi su bili protiv tebe, sem nas 50 Srba budala na tribinama koji smo urlali kao nenormalni. Što, ako navijaš za mene budala si, jel? Ne, brate, nego nas je malo bilo zbog toga. Malo nas je bilo. Ne, pa dobro, bilo je dosta ljudi na mojoj strani, ali mislim, barem je osjećaj na terenu bio da je bilo dosta više za njega i na ovakvom vrhunskom nivou teniskom, u ovakvim mečevima, svaki trenutak je bitan, svaki poen je bukvalno preloman, pogotovo u petom setu. On je uspeo, normalno, on je veličina kao teniser i dugo godina je ovde osvajao turnir i samim tim je pridobio dosta publike na njegove strane i samim tim je iskoristio tu podršku i ja sam osetio pritisak, napravio par duplih grešaka, par neizuđenih grešaka i on je servirao za meč. Zaista, kako sam se izvukao, ne znam ni sam. Udario sam par dobrih reterne, on je napravio duplu grešku i eto, vratio sam se meč. Da li planiraš još neko vreme da maltretiraš Federera ili imaš nameru da ga malo pustiš na miru i to? Nebitno ko je preko puta mreže, pobeđujemo. Dobro, da li i dalje stoji dogovor za pivo? Može, sad može. Imam dan odmora. Okej, vidimo se u ponedeljak, bit ćemo tu sa tobom i navijamo za tebe svim srcem. Bravo, rokaj, samo rokaj! Vidimo se ljudi. Ćao, brate. Šta da ti kažem? Eto ga, otkinuli smo snimati dalje. Upravo tako, eto to. Ajde, čujemo se, uživajte.